Sine moj, šta se je desilo 11. jula 1995. godine? Genocid u Srebrenici. Ko je počinio genocid, sine? Srbi. Nad kim je počinjen genocid? Nad Bošnjacima. Koliko ljudi je ubijeno u genocidu, sine? 8372. Tako je, sine. Na čemu je nastao entitet RS, sine moj? Na genocidu. Tako je, sine moj. Koja je naša država, sine? Bosna i Hercegovina. Tako je, sine moj. Daj peticu.